Meni je jako drago da najavim tradicionalno 7. po redu festival Eufonija koji će se održati u našem gradu u organizaciji Udruženja građana Šidart, Eufonija i muzičke škole Filip Višić. Prvi koncert u sklopu ovog festivala imaćemo 27. septembra u galeriji Save Šumanovića. Posle toga dva dana kasnije imamo također još jedan koncert, a onda sadržaj nastavljamo u oktobru. Sve ukupno ćemo imati 4 koncerta i 2 predavanja. Sva dešavanja bit će organizovana na lokaciji galerije Save Šumanović i Muzeja naivne umetnosti Ilijanu u Šidu. Koncert koji nama jako znači je koncert Mlade Nade Šide koji će biti organizovan 16. oktobra i na njemu će nastupiti naši bivši učenici muzičke škole.